Joga je disciplina samorazvoja. Stara više hiljada godina, nastala u Indiji, ona postiče kreiranje zdravog života. Moja i vaša gošća, sertifikovani instruktor Milica Zorić. Dobro mi došli. Bolje vas našla. Kako ste? Hvala na pozivu, dobro. Jeste prvi put u Staroj Pazovi, jeste imali prilike da budete prvi u Staroj Pazovi? Samo u prolazu ranije. Ponudili smo i neki snimak, odnosno snimak koji ste mi vi postavili, gde samo žene treniraju, odnosno jogu. Gde su muškarci? Ima ih, ali pošto je to verovatno bio nastup Art Yoga Similiris, to je revijalni sastav Yoga Saveza u kome su za sada trenutno samo žene. Znači, pozivi muškarcima da vežbaju jogu, ništa neće da im fali, ali će odlično da se osjećaju. Naravno. Hvala što ste došli, evo izvolite, sedite. Da popričamo malo, pre svega, da jogu preporučujemo za svakodnevnu negu našeg tela. Jeste, joga je, može se posmatrati kao disciplina samorazvoja i to je u kontekstu, da kažem, joga filozofije i nekog dubljeg smisla, ali u današnje vreme gde je tempo života ubrzan, gde smo svi uglavnom pod stresom, joga može da se posmatra kao jedan zdrav životni stil koji obezbeđuje pre svega na fizičkom nivou da možemo da prihvatimo kao jedan oblik aktivne rekreacije. To je ono što eto, ima najveću dobrobit kod svakog čoveka, jer vežbanje joge podrazumeva da mi jogu praktikujemo samo u granicama prijatnosti, tako da raspon godišta koji su na našim časovima, znači ljudi koji vežbaju su i deca i ljudi u poznijem dobu i primenjujući princip samo prijatnosti, to obezbeđuje da prepoznamo svoje kapacitete, svoju fizičku predispoziciju i da na taj način redovnim vežbanjem pomeramo svoje granice i da počinjemo da osjećamo, da kažem, dobrobiti pre svega na fizičkom zdravlju. I se menja svest o jogi u Srbiji? Menja se, da kažem, sve, da kažem, bržim tempom. Yoga Savez Srbije je nacionalni granski savez i on je osnovan sa ciljem da se podigne nivo kvaliteta yoga prakse u Srbiji. Eto, za gledalce koji ne znaju, yoga je definisana kao grana sporta i regulisana zakonom o sportu. Takođe, yoga je definisana i zakonom o zdravstvenoj zaštiti, gde se prepoznaje kao oblik tradicionalne medicine. Pre svega u rehabilitaciji, zatim i u lakšim oblicima lečenja depresije, hipertenzije i u još nekim bolestima. Da li je ona dovoljno zastupljena kod nas? Da li je dovoljno zastupljena? Pa joga neguje osnovni princip da, znači, sve se radi u granicama prijatnosti i samo onoliko koliko mi želimo. Tako da, za one koji vežbaju, to je sasvim dovoljno. Za one koji ne vežbaju, to je opet njihov lični izbor. Evo, rekli smo da jogu preporučujemo za svakodnevnu negu telesnog zdravlja, u položajima, tehnike disanja, sve je to jako bitno. Jeste, znači fizička dimenzija jogi podrazumeva da se joga vežba na času sa instruktorom joge i moram reći da u okviru Yoga Saveza Srbije postoji Međunarodna joga akademija na kojoj se školuju instruktori joge i ovaj program je akreditovan u nadležnom ministarstvu. Takođe, Evropska joga federacija je prošle godine u septembru dala posebnu pohvalu za kvalitet programa koji se sprovodi na Međunarodnoj joga akademiji i naši instruktori joge sa ovim znanjem i sa ovim sertifikatom koji steknu na akademiji mogu da vode časove u čitavom svetu. Znači, ta licenca je validna i taj program je pri Međunarodnoj joga akademiji prosto pri tim standardima i osmišljen i tako se i sprovodi. Mnogo će gledalci reći, ma šta joga, to su obične vežbe, to uzmemo nešto, sednemo dole, malo vežbamo, ali nije tako. Pa kažem, ono što je dobrobit koja se prepoznaje i gde svako može da vežba i ljudi koji ne pročitaju ništa o jogi, ne znaju ništa o njoj, mogu da vežbaju kao rekreativni oblik, da kažem, aktivnog nekog sporta ili odmora, sasvim svejedno. Ono što se takođe, često ljudi koji dođu na časove joge prepoznaju, neke vežbe koje se sprovode na fizijatrijskoj terapiji, recimo u domu zdravlja, prepoznaju to da su vežbali nekad tamo, pa onda vide i na našim časovima.
Tako da u toj dimenziji, ako posmatramo fizičko stanje i telesni razvoj, joga obezbeđuje, da kažem, fleksibilnost i stezanje mišića, bolju prokrvljenost, a to se onda prenosi i na sve ostale sisteme organa u organizmu. Pre svega kardiovaskularni sistem, endokrini sistem. Evo, sad smo baš pričali sa vašim gostima, sportistima, koliko joga ulazi sve više, da kažem, u sport. Jer se prepoznaje da profesionalnim sportistima neophodna kao metoda pre svega prevencije od bolesti, od povreda, a zatim i kao oblik oslobađanja od stresa, za relaksaciju i da se poboljša, da kažem, negde psihofizička stabilnost, odnosno da se pojača koncentracija da bi sportista obezbedio što bolje rezultate. Kada je vreme da počnemo da vežbamo jogu? Uvek je vreme kada vi to jeste. Znači, sada, ovog trenutka, joga prepoznaje princip, znači vežbamo sada i ovde, ne čekamo da se dese neki uslovi, da li će to biti za 5 dana, za 10 dana, da li ćete imati trenerku ili ne, znači ako želite, treba samo da možda eto, uđete na sajt Joga Saveza Srbije, da pronađete mesto koje vam je najbliže i instruktora kod koga želite da odete i da odete na prvi čas. Jeste li bili tako vitki, je li to zahvaljujući jogi ili ishrani ili nečemu trećem? Pa, joga je, rekli smo, životni stil. Ona ne podrazumeva samo fizičko vežbanje, ona podrazumeva i negovanje nekih životnih vrednosti koje su nam svima dobro poznate, ali često zaboravimo na njih. Kao što su? Tako da, biti umeren u svemu, prepoznavati gde je naš maksimum i gde je osjećaj prijatnosti. To može da se vidi, eto mi, samo da napomenem, svake godine, već ovo je bila 7. godina za redom, na Beogradskoj Adi u Yoga Parku imamo akciju besplatnih časova. U Novom Sadu čini se, tako? I u Novom Sadu, znači u 43 grada Srbije, naši sertifikovani instruktori joge u parkovima i na zelenim površinama drže besplatne časove. Obično je to vikendom, za sve one koji žele da vežbaju i da prosto osete dobrobiti jogi. Suština je da vi učite na taj način da jedan pasivan odmor, to je prosto ideja o fizičke kulture i fizička kultura je nešto što se uči, znači da na taj način prepoznamo mogućnost da ne razmišljamo da je odmor samo ležati i spavati. Joga obezbeđuje da vi budete fizički aktivni, ali da se odmorite i obnovite na mnogo dubljim nivoima. Ali moramo da vežbamo, a ne da ležimo. Jeste. Tako da, eto, ta naša akcija, kažem, znači Novi Sad, Beograd i mnogi drugi gradovi u Srbiji, 43 grada, svake godine imaju obezbeđene besplatne časove joge sa našim instruktorima. Hteli bih da napomenem, ta slika je obišla, da kažem, za kratko vreme čitavu Srbiju. Ove godine, kao i prethodne tri, imali smo yoga performanse u Beogradu i u Novom Sadu. I u Beogradu ove godine performans se održao ispred Narodne skupštine. To je jedna onako lepa slika gde smo poslali jednu lepu poruku da svako može nešto dobro učiniti za sebe i za svoje najbliže iz okruženja. Hoćemo malo i o Međunarodnoj joga akademiji. U toku je upis ili... Jeste. Na Međunarodnoj joga akademiji, kao što sam već spomenula, čiji je program akreditovan u nadležnom ministarstvu i, da kažem, taj program je dobio posebnu pohvalu za kvalitet rada i obuke instruktora. Trenutno se sprovodi upis. Tako da, za sve mlade ljude koji su zainteresovani da kažem, nadograde kvalitet svoga života, da nauče nešto vredno i možda da obezbede sebi jednu profesiju, jer za one koji ne znaju, joga je definisana takođe i u nomenklaturi zanimanja, tako da kada se završi akademija, vi možete da se zaposlite i da se to zanimanje upiše u radnu knjižicu. Milica, hvala lepo što ste bili moja gošća. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Hvala što ste došli i savjet gledaocima da budemo zdravi, da bismo bili zdravi i dugovečni, zašto ne? Treba da vežbamo jogu. Jeste. Evo i za vas mali poklon. Čaj, da pijem samo čaj ili možda i kafe. Ja pijete, ili pijete kafu? Sve u granicama prijatnosti. Znači i svako kako prepozna ono što mu prije, to treba da radi. Hvala lepo. Hvala vama.